Samo kod medic tenta imaš koliko hoćeš. Pošćujte, onda zbog... Ja sam to čuo s... A, šta kažeš? Gledaj, ne reći podok, ne reći podok. Brate, mili, znaš li šta je to prevaralo sa zemlje tu? Ja, prošao sam kroz ogromno, 5 metara i preskače mi. Šou jebat, pogledaj koje ruše tamo ostale, evo. Jel vidiš ove rupe od artiljera? Da, da, da. Znači, kad zagusti, Bane, samo to pozovi. Kad zagusti, samo to pozovi. Dobro. Ajmo, vidi dvojicu sniperi, stava garant Milanče i Nemanja. Ajde, ko će da vozi tank mlađo, ti još neko, jel? Baki. Šta je ovo? To je ništa smo sprava za topove naše. Da, da, ono naše, kako se zove ona cijelska bitka, pa ono, ko su le, bre? Ko se, ko vuče, da, da, da. Ko vuče sad opet haubicu? To ona haubica na obodno šume, kad ne mogu da je naću, bret. K'o vuče ovdje sad me čegli, evo? Imate čorak pored njih i pročite... Prici ostalo drogo, evo. Ja, dajte mi bolje da ne idem pincu, zato što u pincu ima ovaj oružija. Daj da idem nečim drugim. Ovim kamerom, a? Ovim učinom. Land Roverom, a? Pa idi onda. Ajde da prebacimo makt Alice pakove, uzmite svi Alice pakove. Evo, ja sam uzeo strelu, ja sam uzeo strelu. Ja sam spreman za protiv vazdušno dejstvanje. Ali ja idem gore na ovaj toranj da vidim, da imam bolji pregled. Ti idi pa ovaj vidi ako ima ovaj Apache ili helikopter da ih obori na njegu. Dobro. Strela, strela. Strela dvojka, surface dvoja. Tako je, strela dva. Au, brate mili, znaš koji pogled odavde, fenomenalno. Iju, da... A koja je municija za strelu, kako je ozme? Automatski ti on uzme, automatski ti on uzme. A ne, ništa, nije mi uzao. Meni je uzao automatski. Ajde samo pogled oznak rakete, molim te, M32. Da, to je projekta za strelu. Au, brate, jedna ova... Ja sam spreman ovdje, osmatram sa vrha baze jebote. Znaš kako je dobar pogled odavde ljudi, ej, fenomenalno. A ti si na ovom tornju? Ja sam se popio na tornju, a? A jedno mjesto tu za još jedno? Pa možeš probaj, ajde popi se ovaj. To je bilo ono kao u flashpointu kad si pravio da oboriš onaj NATO avion. A. Evo, penja se još neko, a? Evo, na prvoj sam platform, čekaj. A uzi pušku, nemoj sa strelama se penješ, evo. Znaš koji pogled odavde, fenomenalno, evo. Može mlađo da sedne za mitraljezo tenka, pa da proba sa mitraljezom da ga piče, a mlađo, za komandera tenka. Pa kad najđe Apache, bi ga probaj da ga sjebaš. A onda ćemo buraniti ovu šiptariju na zemlji lako. Jesmo, evo, odlično. Evo, igra si trigger. Evo, da ti ne gledaš na pogrešnu stranu. Ne, ne, ne gledam odlično stranu. Samo, znaš šta, tvoji barutni gasovi će da me sjebu jebat. Koga ću spala na te? Iz
vezite malo tank napred da nam ne sjebe bazu ako... Čekaj, na kojoj strani sve te da se pojavi taj Apache? Da, sa pravca juga. Tako u tom pravcu. Idite vi malo putem napred, jebac. A, osjebali ste nam drvo, jebac. A vidjet će, s ove po... reci. Hoće on mene da brat pazom da mi juri da ja idem ka bazi ili... Pa ba, da, on bi trebao da se povija, da. Brate, neće od tebe juriti, on će tebe razneti, brate. Ajde da se pripremim ja. Samo pazi kad budeš gađao, ej, Nemanja. Da. Ajde, gađat ćeš prvo ti. Da, ajde prvo ja ću, evo ga. Ajde. Možeš će da pomislim da nema drugu deku, evo ti šta znaš. E, a kako se lokuje s ovim, evo ti? I ja to razmišljam, evo ti imaš iron sight, a gajbu je, evo ti. Evo ga, čujem helikopter, čujem helikopter. Jel ona je verovatno hip psihi. Čujem helikopter, dolazi prema nama. Spreman, Nemanja. Spreman ćemo da ga spržimo. Spreman sam ja, brate. Jel ga vidiš? Do tebe gađa, evo? Evo ga, ide prema nama, ide prema nama. Pa ja ću da legam. Ajde, ja ću da istalim ovo stranje. Može. Aaaa, previno je. Ček da ja bacim pa da ga spalite. Ajde, spalite ti. Imaš heal opciju. Čim kako puca ovaj tank? Brate, meni nema. A moraš napolje da budeš. Moraš spolje. I sad ješ scroll button i heal. Neće. To ja ludili. Čekaj, ja sam dokle, sad što je to. A onda to tvoja krv. Da, moja krv. Pogledaj ovaj tank kako izgleda moćno. Ajmo, će vam pija Nemanju pinca, a? To ajde, to je jedino i ostale. Evo ja sam ušao pinca, ajde pa da... Ajde, tank prvi! Ček. Dođem. Ajde, tank prvi, a Nemanja, idemo za vama. A gdje je Milanče? Evo sad je došao Mihajlo. Ajde, vozi tere bane s tankom. Ne možeš Mihajlo stiti, sad će mi doći pilom, će proći tuda. A mi možemo se okupamo da bojim doći. Ja vam samo pazi, postoji mi više da ti ne stavim puška. Pazite vi napred u tanku na mine. Pa šta možda mu punijemo te od T-90? Halo, vidiš tamo deđavi tip napred? Znam,
mina. Budi, trebalo bi da bude mina na putu, pa... Stani, stani, vidi, stani, sprena, stani. Ajde, Milanče, ili ko je uzvod, Milanče, proveri ispred nas, nauči mi se da vidi mine. Pa ja sam da prošao džipom, da. A zato ti pogino, jebo? Nije tebe helikopter sjebao. Nije tebe helikopter sjebao, brate. Helikopter je došao i zbunio se, jebi ga, izvršio sam ubistvo, jebi ga. Danas su ovi koji za munci krali neke Audije, pa su ostavljali tu školjke. E, vidi što je na lete. Više četiri. Jeste, školjka. Da, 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 ekstra. Gume, gume i školjka. Idemo gume, križava nama, zadnji Land Rover ne približavi se tempu. E, školjka kamioneta nekome. Da, čekaj, samo, ja ću da vozim, samo da uzmem nešto još od oružja, e. Evo, krićiš taj tešak. Ovo, ne, nemo te šta radi. Brate, ovo... Može da krećemo, a? Ajde, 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 ajde. Može, može, ja sam... Šta je cijeli? Šta je cijeli? A, prvi, brate. Milanče, brate, nisi dehidrirao. Opet te neka zajedno. Da, da sam ja ne vidim. Pa ne kažem da se ne približavate, tek. E, pa vidite da može da se uništi ta Land Rover, viš da nije ne uništio. Samo nemam gume, nije zabrati ništa, samo nemam gume. Pa dobro, ne, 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 ne mrdaj pizza, ne mrdaj pizza, ne mrdaj, ne mrdaj pizza. Zato pre tek nije osjetio minu, jel? Pregledaj, pregledaj put, ne uzima mina, je. Ubiram za kucaj. Nisam, ja ništa tvoje. Apa, pazi, eksplodira ovaj kurac. Land Rover. To je sad, to je sad ovaj. Ma da, ovo je nagazili ste na minu sa Land Roverom, jel? Nisam čuo ništa. Pa ne, nijeste kad sam bio u onom T-90 tanku jebiga. Pa ja, ja sam... Beži od tog rovera, beži od tog rovera. Idem ja u Rickerts ovdje. Tek što izgazit ćeš mi za njih. Ti nazav jebiga. Kako sam šmekerski drago? Zgazit. Da sam čušao kod da se molim. Ajde, ja ću, ostani, tad, obori pušku dole. A, piše da si okej, piše da si okej. Okay. A šta ćemo, koji je plan? E, obori, obori pušku da te slikam kako je. Ostavi tako u toj pozici, samo čuči, čuči. Nevjerovatno, ali ja ne mogu da ga izlečim. Oh. Ajde, ulozite vi u pinca pa idemo za tankom. Svaka čast kako su ga uradili. Aaaa, ne radio teksturu za spoljašnost i ciradu, valjda. Mlađa je pozajmio model iz... Jebem li ga. Odakle mlađo peše ovaj model iz? Ona je Afrenijan neke kurac, a? Hvala. Da se vratio Mihajlov? Da se vratio Mihajlov? Da, gori, čekaj, moramo da slikamo pored toga, obavezno. Gasi motore, da slikamo. Da slikamo pored vatre, svi napolje. Svi napolje, idemo da slikamo. Evo, ja se već namestim. Znači, svi da se, opa. Lepo gori, kad.
Ej, s ove strane, s ove strane da... Pogore, aj stani to vamo, gledaj to mene. Ovamo, ovamo, s ove strane. A ružni su ružni ikada gore. Ej, s ove strane, di ću mi s ove strane, evo. Sa pravca... Dugo istoka nas hvatim. Ej, da, ajde, tako sa strelom taj ko je. Čekaj, moram i plamen da uhvatim. On ga je rešio, kao on ga je rešio. Da, da, on ga je kao rešio. Ajde, ova trojica desno, još malo priđite vatre. Odlično, odlično, ajde, ajde. Još malo, još malo. Čušite se, ajde. Ekstra, ekstra. Ajde s snajperom, Milanče, ti ustani s ruksaka. E, tako, odlično, može. Bravo, bravo, majstor. Ajde, 3, 2, 1 i osmeh. Uslikani ste, gdje ima šiptara? Odlično, odlično, ajde, idemo, idemo na zatak. Svi ste uslikani. Svi na svoje položaje. Uđite u tank jebot. Doktore. Opa, opa, napali smo. Tuku, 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 da, šiptar ispred nas. Vidim, vidim. Aj sjebite ih vi s tankove. Jebote, ali ovaj tank zastrašujući izgleda je. Ti ih sjebali? Ništa ne vidim. Tamo ja, tamo su povukli se, povukli su se, ali su tamo 100%. Čim su vidjeli baneta i mlađa odnos sustrali jebote. A da ćeš lopatom na bagir jebote. Da, da. Slušaj, ne slušaj. Ili lopatom na ruci. Čekaj, čekaj, čim mislim da ga vidim, čekaj, čekaj. Ajde, ćeš ti izleći? Ajde, ako može. Ajde, iza, iza pinca budi. Jedno ga leži, mapne pa su joj stani. Opa, pazi, pazi, bacuj šipter i bombe. Tri sad. Pazi, pazi, nema puno s tankom, budi se s tankom, budi će vas. Svi imaju RPG, stari, svi imaju RPG. Jebote, šta mi se... Piše da si dobro, evo. Piše da si dobro, Milanče, evo. Uvijem da stavim, dobro, nema ne vezi. Opalite, opalite iz tenka ono koje je džule jebe. Evo, beže, beže od vas, beže od vas. Opalite vi sa tenkom pravac istok jednog džule jebe. Pazi što, beži? Preko. Da, beže, beže, da. A naš ga Juri puca. Beže, nemaš gdje. Ko je ranjen, ko je ranjen? Dani, vidnika! Ova kuća čista mi je.